I dobro su još jedan video, ovo je trebao biti live, trebao sam uživo otvoriti, ovo se zove Super Magical Chest, ali nažalost, nema se više vremena, srećom, tu je ovih se zove program za snimanje i to je to. Kaže, izgleda ko je zaboravio za live, nije, samo ću da snimam video. Upravo ga snimam, da i napišem. Upravo ga snimam. Ovaj se zove, tako da, evo, ovdje ćemo otvoriti clan chest. Otvorit ćemo dan chest koji nismo otvorili prošli put. Dve golden chesta i super magical chest. I to ću da platim, da je otvorim. Super magical chest. Znači, lepa je. Totalno sam oduševljen njom i nisam siguran što ću dobiti je, ali... Šta god dobijem, bit će vredno. Dobro. Ništa, Barbarian Hat, to. Sve to super. Evo, ovaj, da vidim da dodam neke karte. Da imamo ko je kad će live. Eto, ljudi se ovaj, pitaju kad će live. Ja, nažalost, nisam stigao. Taj užasni život. Ajde malo da odigramo. Evo, fali mi za Crown Chest nešto. I prvo da otvorimo ovaj, ovu zlatnu na početku. Otvorit ću obe zlatne. I onako iz njih nikad ništa čovjek pametno ne dobije, osim ovog eliksir kolektora, koga ja već neko vreme da kažem, idemo! I epikara executioner. Uvek dobar executioner. I shop has a new card. Šta mislite, da li ima neku tamo zanimljivu kartu koju bi mogo da iskoristim? Evo, provjerit ćemo šta ima. Ja sam trenutno 10 arena, 3200. Tako da, eto, to je to. Bio prom, meko brašno soje, Kojot je odlepio, nemojte se ljutiti na brata Kojota, nema mozga, bez. I bandit, legendarna karta, ne znam da li da kupim bandita, nemam ga, ali s obzirom ću otvoriti sad sve i svašta, sačekat ćemo. Možda se desi nešto lepo, možda Čika Koja dobije kartu, a Čika Kojo! Da li si prso Kojote? Prso sam, deco moja, nerviraju me bezobrazluk, nerviraju me gluposti, nerviraju me sve živo i to je to. Ajde, requestujemo karte. Trenutno smo rešili da dotiramo ove ludake elitne barbare na 12. nivo i da počnemo, imamo još 5 da dobijemo, pa potvaramo ovu. Inače imam jezivo skup deck, našao sam novu foru. Jezivo skup deck, znači 4.4 je. Ne može biti skuplji, mislim da može, ali ja kažemo jezivo skup deck. I ovih se zove, cilj mi je da igram sa njime, kao što možete vidjeti, ju. Svakake stvari se ovdje dešavaju. Op, zap, op, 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 op. Malo kasnije, čini mi se da malo laguje ceo moj kompjuter, što je jako zabavno i zanimljivo. Nemamo komentara na to. Igrate na računaru koji laguje. E, moj život je lutalic. Ajmo Inferno Tower ovde. Opa, šta ćemo sad? Šta ćemo sada? Vidi kako to sad napreduje. Pa bacimo ovde ovog Wizarda koji je jezivo jak. On baš onako voli da pravi probleme. O, vidi kako je on to lepo odradio. I ajmo odmah, elitni barbari. Elektrovizard, spremni smo za sve, idemo, ori, ludo, dobro, nije se baš nešto proslavio, moram da priznam, ajmo ovdje ovog drugara, pa ovog drugara ovdje, i sad ćemo da iskoristimo ovaj simpatični eliksir, sad ćemo da nam nestane, da, stavimo njega. Možda to je bilo najpametnije. Definitivno nije bilo najpametnije. Uf. Da. Kula u problemu. Opa. Ti mi trebaš oko moje. Sad ćemo da vidimo možemo li mi to da rešimo. Jel ovo elektroviza? Tako je. To mi reci. To mi reci šmekeru, bravo. Bravo. Sad ćemo da gurnemo sve što imamo. Gledaj sad ovaj apsolutni ono,
juriš napad, ono, ura! Ajmo, ajde! Samo napred! Napred, vojsko moja! Udaraj! Da, udaraj, dajmo, elitni barbari! Opa, vidite njega bahatog dičkića, ono. Dečko je krenuo agresivno. Momčić! Čekaj malo. Čekaj malo, dječkiću. Ima čeka koja vizarda za tebe ovde. Imamo sve. Sve imamo za tebe. Da, da. A šta ćemo sad s ovim elitnim barbarima? I još jedan minut vreme da se... Ovo može biti kritično. Ovo može biti veoma kritično. Da, sad je baš onako napeto. Kona noši. Samo moment, pong. Ej, epika. Da. Treba novi eliksir kolektor. Bez njega to ne ide. Ju, majko moja, ne znam kako vama secka, meni opasno secka ceo kompjuter. Znači, ovo je ludilo. Jao. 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 Ne! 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 Ubi me, dušmanin. Svaka mu čast. Treba sam malo ranije da bacim onaj eliksir kolektor. Sve bi bilo u redu. I to je to. Zašto mi ovako secka, đubre, malo? Zašto secka? Daj da ubijem ove gluposti. Možda će sad biti bolje. Ajde, kažemo da smo uspeli. Valjda smo sad uspeli. Ko će ga znati? Ajmo još jedan battle. Neko mi se čini će opet da secka. Možda i neće, ko zna. Da, da. Da, da, opasno secka, opasno secka. Treba da bude na pet. Ne, vidi ovo. Čekaj, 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 ajde. Ajde, ajde, wizard. Ajde, ajde, wizard ubije. Ubije wizard, ne. Ušto mi se ne sviđa kako ova partija napreduje. Da ne pojmo ovo secka i mi ide na nerve poprilično, drugari, mogu vam reći. Da. Pa dobro. Ovo će da bude gusto. Da gušće ne može biti. Blaga rečenica da je ovo gusto. Ovo je već ono kao ozbiljno izgubljena partija. Ozbiljno izgubljena partija. Da, da. Dečko me je nasamario. Baš me onako nadigrao, što bi rekao naš narod. Ja ću njemu da prepustim tu kulu. Ma dalje moguće da sam toliko izgrešio, kojote, brate, mili, kakav feed, ovo mora da isečemo, ono kao ovih se zove posao montaži, ovo su strašne stvari. Da, da, teška priča. Aj stavimo ovo ovde, ovaj zap ovde. Opa, vidi ti, bahatost, ime ti je Ching Chong Ping, znači strašno. Dobro, to smo barem rešili. Još 3 sekunde, da čovjek pouzdano zna da me je dobio. I ja da probam ovako sa elitnim barbarima na drugu stranu. Nekako mi se čini da će oni da uspeju nešto. Ali, nažalost, ne. Ne. Evo, ovdje i druga kula. 13 sekundi.
Nema više vremena, kojote. Nema više vremena. Očajna partija, očajna partija. Moram priznati da to što ovako blago, da kažem, koči, ne pomaže nikako moje i onako lošoj igri. Ali, bože moj. Ako ovako nastavim, ispašću iz ovih, se zove, cenjene varijante. Da, da, kažem, kako se zove, live? Ne, nije live, da kažem ljudima, nije live. Samo snimam. Šta ja znam, ajde probamo još jedan put. Imamo još 4 da otvorimo. Ajde se budemo pametni. Recimo, bacimo njega ovdje. Polako. Lagano, spremamo se zove Elixir Collector. Pa bacimo ovu defensivnu građevinu ovdje. Pa onda bacimo ovaj Elixir Collector ovdje. I sad smo spremni. Sad je ono kao moment za pušovanje. Opa, dječarac je bacio nešto. Što je okej, nekako računam. Vidjet ćemo koliko će da mi naudi. Poprilično, boga mi. Ali izdržat ću ja to. Hrabar sam ja. Opa. I ja stavljam ovdje Wizarda. Vidite, to je moment. I sad stavljate ovdje drugare. Žrtvovao sam ih. Žrtvovao sam onu, ovaj se zove, zlu bezobraznicu malu. A, da li će uspjeti? Odlično. Odlično. Cilj ovom celoj priči je samo zaštititi Wizarda koji bije kao besan. Znači, pogledajte vi ovo. Znači, pogledajte šta je Wizard napravio. Znači, ta jedinica ima damage koji je neverovatan. Znači, bukvalno je neverovatan damage i tu jednostavno nema rasprave. I sad samo opet treba zaštititi celu priču. Znači, lagano baciti ove se zove tower ovde. Evo, bacamo Inferno Tower ovde. I onda bacite ovde ovaj. I sad, jednostavno, to je to. Evo, pogledajte. Sad se on prevario malo. Vi ga pustite, pa ovde stavite ovog drugara. Pa ovde stavite ovog Wizarda, koji će da im pravi čapraz divan i sitnu decu. Naravno. I čekate. Ove zlikovce čekate, ove elitne barbare koji sad kreću u opšti juriš anarhiju all over baš čaršija. Da, da, ja sam dovoljno mator da se sećam zabranjenog pušenja. Ali ovo neće biti dobro. Sad samo defense. I stavite ovdje ovu simpatičnu valkiricu da se vrti. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3 i ko je pobedio? Evo. E, tako se to radi. Kratko, ali jebitačno. I silver chest. Ne možemo reći da smo oduševljeni. Evo se pridružim Marshallu. Ajde. U 2 na 2, što da ne, 1 2 na 2 da razbijemo malo monotoniju. Sad vi čujem komentare, kada ćeš otvoriti? Evo sad ću, posle ovoga otvaram Giant Chest. To je to, bravo Maršale, brate moj. Da, da, klasična, klasična varijanta. Šta da stavim? Koga stavimo ludake ovdje? Opa! Wow! Bzz! Dobro. Totalno neočekivano. Ovaj napad nije prošao. A ja sam bukvalno mislio da smo ga dobili na cat. Aj. Odmah Wizard. Nema rasprave. Treba vam damage dealer. Treba onaj jezivi damage. Ne.
Kaka đubrad, kaki zlikovci, kaki smradovi, kakve sise, kakva jaja. Kaki, da sam rekao su zlikovci? Nisam, jesam. Kaki zlikovci. Znači, tu je mala valkira da reši problem, mada nismo morali da pošljemo nju. Ja moram da postavim ovo ovde. To je, bez toga nema partije dobijena. Postavit će ovo ovde. Tako. Opa. To sam rešio. Sve je to u redu. Samo ti bacaj šta imaš da bacaš, mladiću. Sad ćemo kad krene double elixir da vidiš šta je moć. Ovoga, bravo, dječko, bravo, bravo. Odlično, odlično. Odlično, odlično. Ajmo sad. Ajmo. Ajmo. Ajmo ovde. Ovo je elektrovizard. Ajmo. Bravo. Čekaj, pa stani. Pa i čekaj, koja ti ima nešto da baci majku mu staru? Uf, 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 ovo mi se ne sviđa. Stani. Ovo mi se ne sviđa, lele, soske, će izginemo bez zrna baruta. Jao, jao. I ajmo, ajmo bando. Ajde bando, juriš. Jao, otišao je. Otišao je, 216. I u overtime-u Kojot i njegov dragi drugar Maršal pobeđuju. Jo, lele soske, kako ih pogive smo. Bravo, Kojote. I osma. Ajde, otvorimo Giant Chest odmah. U to ime, Giant Chest. Idemo, ori Giant Chestu, klon. I 118 goblina, kome trebaju goblini. Idemo, vizardi, vizardi koji dolaze na level 8. Bravo, čika, Kojote. I evo ga, Đole boss. Ajmo, Đole boss. Da vidimo, Đole boss, taman da uzmem i tu poslednju, uz pomoć brata Đoleta bossa. Dobro. Možemo li odmah da počnemo? I da, da, mi ćemo odmah početi sa našim elixir kolektorom. Da, da, da imamo da li ćemo dobiti kontraudar od protivnika. Nadam se ne. Tako, tako. Samo nek raste. Ajmo. Ma naravno, ajmo ovde. Šta mislite o ovoj ideji, drugari? A šta mislite o ovoj ideji ovako ovde, a? Šta mislite o ovoj ideji? Idemo, sad će ova moja banda da... Banda zlih varvara! Ajde, varvari, ajde! To! Pong, pa idemo, bre, sad, jao, rage! Jao, rage, mali rage, mali rage! Jao, pukni, pukni! Nije pukla. Dobro, nije loše, nije loše. Mi ovako vraćamo to. Op, op, op. Alo, bre, momci, ostavite na miru moj Fire Tower, mislim. Čemu to liči, kako je to ponašanje, momci? Da, definitivno da je lagovo. Ako vam bude lagovo snimak, ja se izvinjam. Ma jeste. Jao, vidi ga Inferno Wizard. Plonk, plonk, plonk. Tome se nisi nadao, prijatelju moj, a? Evo, mogu li pomoći nekako ovim mojim drugarima, ovim mojim braći? A, jedan zap ovde red radi. Dobro, neće ovo ići. Sad da sam ja u live-u, ja bih rekao čoveku da ću ja najvjerojatnije da postavim elixir kolektor. I ja ću to da uradim. Jer je jako bitno se to desi. Opa, bato. Dobro, to smo rešili.
E, odlično. Vidi ovi barbari. Ovi barbari baš žele da naprave ludilo. E, jebika. A možda i ne žele. Bravo, daj bacimo aktualizar da pa nek ide život. Pa nek ide život. Daj, samo ovako jedan zipić ovdje. I da li ćemo moći sada 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I ju, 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 ju. Znači, napeto je ko na noši, braćo moja. Nemam komentar, iskreno. Znači, nemam komentar i... Šta da kažem? Nije do mene. Do Đoleta bossa je... I magical chest za vreme strija. Sine, ali me prostralo svaka mi čas. Pogledajte. I... A crown chest? Dobro, još jednu moram. I da igramo još jednu. I da onda otvaramo i clan chest. I da otvaramo super magical chest. I evo ga Marshall, brat moj. Ajmo Marshall, brate. Da pobedimo ovom 2 na 2. Definitivno biti jedna od boljih partija. Imajući takav ucek. Da, da, da. Treba mi ova Night Witch. Dobra je. Dobra je zla mala Night Witchica. Volao bih je posljedati onako sa njenim batovima. Opa, vidite ovo. Ajmo jedan zapić ovdje. Pong. Wow. A, bahato, bahato. A šta ćemo sad? A šta ćemo sad? Pa dobro. Ok. Ovo nisam očekivao. Moram da priznam. Da, da. Jako će ovo biti komplikovano. Jako komplikovano. Šta da je ovdje? Da li da ovdje stavim ovo, a? Tako je. Ajde. Ajde, Wizarda. Ajde, Wizarda. Da vidimo šta može Wizardi. Šta mogu Wizardi i ova zla? Zla bezobraznica. Jo, majko moja. Kako će da bude pakao Rio Banaha ovdje. Dobro. On će se početi logom. Da li će? Bravo. Bravo, log, zakačenje sve. Još minuti 17. E, odlično. To mi treba. Sad imam dovoljno vremena da ovaj eliksir napumpa što treba da napumpa. Idemo. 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 I night. A nek night, kako kažem ja. Svaki čas kolegama na to koji su primetili. Ajmo i Wizarda. Ma sve u borbu sad bacamo. Svaka jedinica je u ludilu. I... Ajde, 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 barbari. Bravo, barbari, bravo, stoko barbarska. Neki zapić, toink, toink, tako je. Opa, valkirica, bravo, izabro si pogrešnog čoveka. Na, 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 jahao, džubre, odvratno. Ali mu to neće pomoći, horde naše, 20 sekundi. Ajmo ovako, odmah ovoga, i kreće, i 14, 13, 12. 10, majko moja. 9, 5, 4, pa ne! Pa kako je moguće? Ja, bože, gospode. Ja, gospodi. Strašno. Strašno, nemam komentara. Nemam komentara. Nemam, ne, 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 sam, ono...
Ja sam iznenađen i uvređen. Pantiću. Opa, vidi ti njega. Ajmo mi još jednog da bacimo ovde. Ovo će da bude nezgodno, ali ne previše. Ne, ja kako sam, užasan. Gde sam bacio ovo? Bolje da nisam. Da, vidi ti sine što su oni sve pobacali. Alo, momčići. Momčići, pa ne ide to tako. Možemo li mi, mogu li moje horde zla, moje barbarske horde, da naprave nešto? Mogu li da bacim barbarske horde? Ne, ja mogu. Dobro. 1-1. Otvaramo sada crown chest. Imamo i 24 minuta snimka i to je dovoljno, ja mislim. Vreme je da se uradi ono što smo došli, a to je crown chest da se otvori. Ajmo, crown chest, idemo, 537, 167, knight, uvek dobro došla jedinica, a ovoj goblin gengova ako blata dobijem, bre. I, elitni barbari, 40 komada, to mi se sviđa. Pazi, dobro, ja sam zadovoljan, ček samo ja imam deci, dosta je. A, otvaramo clan chest. Vreme za clan chest. 54. Minioni. Uff, elixir kolektor. Tesla tower, ko to još koristi? Inferno tower, to se koristi. Goblini, to se ne koristi. I klon. I da li će ovo biti poslednja karta i da li će ta karta biti ono što mi želimo? I log. Yes. Ne sme da se dere. Doće. Idemo. Log. Bato moj log. Jao, sine. Nije me tela, ali to je to. Dobio sam log. Tako da, to je to. I vreme je za Super Magical Chest. Da li ste spremni za Super Magical Chest? Ja znam da jesam. I open now, apsolutno, 22 epika, 136 rare, 6000 zlata. Ja mislim da se vredi dati. Idemo, 6200, idemo. I Prince, idemo. I Giant-a, može. I Executioner, 25. I Hila ko blata. I Goblin Hata koje niko ne koristi. Da li 524 Archera. O, gospode. I... Skeleton Army. 18 komada Skeleton Armija. Sviđa mi se. Sviđa mi se, ne mogu kažem da sam oduševljen, volio bi još jedno ovih, se zove Epic, ali to je to. I odmah da ovog tap, da unlockujem Magical. I šta mislite, da li mi se isplati da kupim ovog bandita ili ne? Ne znam ni ja, pitit ću sad ovih, se zove drugare. I to je to, ništa, hvala što ste gledali ovaj video, ako vam se svidio, imate dole klik subscribe, ako vam se nije svidio, imate komentare, napišite kojo te, di si nubina, ne znaš ništa. Ja ću naravno da kažem mjesto u pravu ste, ja sam u 10. areni, vi niste i to je to. Pozdrav za sve klaniće koji su sa mnom igrali, ovih se zove klanje KNM. Pozdrav za mog brata, ovih se zove Dušana PCX, koga ću sad odarem kao mačku sa novim kartama. I to je to, pozdrav za sve vas koji ovo gledate, a očekivali ste tankove, tankovi će biti uskoro. Uskoro imamo neke velike novosti vezane za kanal, bit će neka nagradna igra, tako da bit će tu lepih stvari. Pozdrav vas Kojot, odlazim. I vidimo se do sledećeg puta. Ćao!